na poligraf. Ko da ide na poligraf? Ti. Nikad u životu. Ne bi. Ne, niti verujem poligrafu, niti idem nikad u životu, ne. I nemam ja kome šta da dokazujem. Svakom kom sam trebala nešto da kažem, najpre sebi i mojim kojima treba da. U realitiju, apsolutno nikada. Niti sam verovala nekom poligrafu. Čak on kad je bio na poligraf, ja sam pre toga rekla, uopšte nije meni potreban poligraf za njega. Ja sam njega pročitala pre poligrafa, a samo je poligraf potvrdio. Nenad kad je trebao da ide, isto sam rekla, meni uopšte nije potreban poligraf, može da pokaže šta god hoće. Ono što sam ja utuvila u svoju glavu za Nenada, to je tako, to se i dan danas dokazuje da je tako i tako će biti do kraja života. Ja nekom da idem na poligraf, kome, Zoli, ja da idem na poligraf? Bože mi sačuvaj. To meni. Aleksandra. Bože mi sačuvaj. Marija, nisam ja to predložio. Nikada ni u ludilu. Pitanje za Aleksandru. Hvala. Da li je normalno da posle svog haosa od jutra...